pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Zaigraje, zapevaj, ali i zapoja zadeni, rekli bi, jel da, muzičari, naročito muzičari od tezge i muzičari od zanata, naročito ono zadeni, jel da, e sad, treba imati i za zadenuti, rekli bi filozofi. Treba imati i za zadenuti. A da bi imao koga da kitiš, da bi imao da uložiš, da investiraš u emociju, pa treba da imaš i stihove, treba da imaš i melodiju, treba da imaš i pesmu. A šta je pesma? Pesma je, kažu mudri ljudi, pevani govor. Moj gost je uspeo da sastavi i jedno i drugo, da zna da napiše i stihove, a da zna i te stihove, što bi rekla naša braća preko Drine, da uglazbi. Veliko je zadovoljstvo pozdraviti prvo pesnika, a onda i kompozitora, maestra Zorana Matića. Zoki, dobrodošao u emisiju Pesma kao lek. Hvala ti, Gorane, drago mi je da sam ovde. Izgleda sam ja malo duže čekao na red, ali kod tebe dolaze samo pravi umetnici i hvala od traga, ti. Od traga, od traga. Od da. Traga. I hvala ti što sam večeras ovde. Pa dobro si to primetio. Vidiš, ja od kad radim ovaj posao, radim na 30 godina, nisam nikome priredio, da kažem, umetničko veče ili neku autorsku emisiju u okviru moje autorske emisije, a da nema makar četvrt veka trajanja. Koliko ja znam ovako matematički, doduše Jovan Dučić s pravom kaže da nije brojeva, ne bi ni znali koliko nam je godina. Tako je. Ti si ostavio makar 30-godišnji trag u diskografiji, je li tako? Tamam, ja mislim da je to baš tako. Tamam toliko. Baš ovih godina, možemo da kažemo, dakle, ovo će biti umetničko veče maestra Zorana Matića povodom 30 godina, da kažem, diskografsko-estradnog i umetničkog rada. Da, da, ono, profesionalnog. Profesionalnog, tako. Tako da, ima baš 30 godina i, na putu ka tebi ovde, razmišljam da to ja kažem, ali ti uvek kažeš nešto pre mene što sam ja već hteo da kažem. Tako da, drago mi je da si veliki poznavac i mog rada i uopšte diskografije i muzike i da to radiš vrlo profesionalno i svaka ti čast na tome. Hvala ti puno i evo, razmišljajući kako da krenemo, pošto znaš da je suština svih mojih emisija, naročito ovih radijskih, a ta suština otprilike stane u jednu reč i drago mi je što si to, što bi neki rekli, zamijetio, ta reč je emocija. Pa razmišljam da krenem upravo tako emotivno. Dakle, kada bih trebao od 1000 tvojih pesama snimljenih da odaberem jednu i da kažem da je pesničko remek delo, ja bih otprilike krenuo od refrena pesme Naljutit ćeš me ti. Ako je ljubav pesma, ajde da pevamo. Ako je ljubav igra, ajde da igramo. Ako je ljubav vino, možemo popiti. Ali znaj da nije kocka i nemoj varati. Pa slušaj, to zaslužuje po meni da uđe u antologiju najstrože ljubavne poezije. Ne znam da li si ti svestan toga. Šta si napisao? Od tog trenutka kad sam napisao nisam bio svestan. Jer je to napisano, koliko sećam, to beše 90. neka godina, tako, ono inflatorno vreme, ludilo. Tako je, ali da. Moram ti reći da moji najbliži iz porodice, oni to znaju. Kada sam nešto presrećan i prezadovoljan, kad sam sit, teško mi je da napravim dobru pesmu. Nemoj da pričaš.
ako ima neku ljutnju u sebi, zbog bilo čega, ili sam, recimo, gladan, znači, dešava se čovjeku. Ja ne sednem da jedim, jedem da napravim pesmu. Pa Njegoš veli, bez muke se pesma ne ispjeva. Tako da. A ovi duhovnici bi rekli, bez nevolje nema bogomolje. Nema bogomolje, tako je. I tu pesmu krenuo sam od Naljutit ćeš mi ti reči koja me povukla. I sada, Je li to ta? Jeste. I sada iz toga je izašlo da mora nešto lepo da se kaže posle te ljutnje, a to je, ako je ljubav... Mnogo si toga rekao u tom. Tako da je, sada kad su prošle godine, sam shvatio da... U stvari, šta si napisao? Šta sam napisao. Upravo tako. I ja bih rekao da ova pesma nije od onih pesama koja postaje, što bi mi rekli, jel da, u ovom nekom žargonskom smislu, hit na prvu. Ali vidiš, ona čeka, još uvek ona nije dostigla svoj plafon slušanosti, u to sam siguran. Sigur, da. Ali ima konstantan uzlazni rast slušanosti. Jeste. I da je čujemo, samo da kažemo da je pesmu komponovao maestro, jedan od tvojih najvernijih, da kažem, saradnika, velikih, velika narodne muzike, maestro Dragan Aleksandrić. I moj je, i učitelj. I učitelja svakako, a naravno pesmu je doneo najlepše na svetu, velika narodne muzike, naš slavuj, na koga smo ponosni, Miroslav Ilić. I da je čujemo. Pesma kao lek. Dragi prijatelji, pratite emisiju Pesma kao lek povodom prvih 30 godina umetničkog rada maestra Zorana Matića. E sad, Zoki, to kad kažemo Zoran Matić, nekako zvuči ovako uobičajeno šablonski. Znaš kako, isto kao Goran Milošević, takvih ima u Srbiji stotinke. Dakle, imaš vrlo uobičajeno ime i prezime. Je li imaš neki nadimak ili neko umetničko ime? Sad si me našao. Jesam te našao? Da. Razmišljam. Nemam umetničko ime, taj nadimak nikad nisam plasirao u poslu, ali me taj nadimak prati od ranih dana, znači od 5. 6. godine. Specifičan nadimak, tamo u mom kraju, me više znaju po nadimku nego imenu i prezimenu. To sam htio da čujem. Zoran Matić, Mafis. To je, mislim, mogu da kažem i kako sam ga dobio. Ljudi to, neki koji ne znaju, oni to vežu, a mafija, pa Mafis i to. Međutim, ne, nema veze s tim. Postoje jedan Albanac koji je držao po slastičaru u Ćupriji, ali je i u mom rodnom selu Senju isto par godina imao tu po slastičaru. I on se zvao Mafis Abdulaziz. A mene je deda često tamo vodio na sladoled. I pošto sam ja često išao kod njega, taj stari Albanac me zavoleo i onda su moji drugari i neki stari me nazvali Mafis jer sam stalno bio kod njega. Tako me to prati do današnjeg dana. Mogu ti reći, vrlo originalna i vrlo kreativna priča. Ali to je tako, mislim, istinito. Eto vidi, znači ti si, ajde da kažem, genima, možemo da kažemo moralac. Moravac. Pa ja volim da kažem, Senje između Morave i Resave. Je li tako? Da. Nije na obali Morave kao neka druga sela, ili Ćuprija koja je baš na Moravi grad, ali kad se od Ćuprije krene prema Resavi, na tom putu, prema Senjskim rudnicima i Resavskim, je selo Senje. A mi ćemo sada čuti još jednog, meni moram da priznam, jako, jako dragog, a i on je moravac, onaj klasičan moravac, nekako po ovoj kumovskoj vezi, jel da, gde je Miroslav Ilić, pretpostavljaš ko je tu sledeći. Dobrivoje Topalović, naravno. Šta reći za pesmu Tebi se ne žuri? Opet, kada bi birao, kada bih rangirao, možda tu negde uz ove prve stihove u pesmi Naljutit ćeš me ti, Boga mi, gotovo u istom emotivnom rangu su i ovi stihovi, zar ne? Sada u ovim godinama tu pesmu doživljavam kao i mnogi naših godina i tako dalje, ali kad sam tu pesmu napisao imao sam 30 godina i onda su me mnogi kasnije pitali kako si je sa 30 napisao kad to nisi mogao da doživiš. A ja sam recimo imao i drugare koji su tada bili dosta stariji od mene
posmatrajući njihov način života, sam tu pesmu napisao, sad ta pesma meni odgovara. Stiže. Naravno. Nećeš mi verovati, prethodna emisija koju sam radio je bila u spomen i čast, složit ćeš se, možda i najveći sevdalije svih vremena, legendarnog pesnika Safeta Kafečića. On je, na primjer, napisao trenutno, ja bih rekao, himnu, ne samo svih muzičara, nego himnu svih ljudi od duše, a to je ono čuveno kad umoram budem pao. E sad pazi, mnogi ne znaju da je ta pesma naravno prvo nuđena Safetovom i sugrađaninu i prijatelju i pobratimu Safetu Isoviću. Safet je, kad je to Safet Kafečić napisao, imao 35-6 godina i rekao, pa šta će meni kad umoram budem pao? Dakle, s tim rečima je odbio, međutim, vidiš ti, pesma te stigne ako je prava, kad tad. Naravno. To je upravo ono što si ti sad rekao. Naravno. Ja, što se tiče te pesme Safetove, moram da kažem da je rado naručujem. Na veseljima naručujem je i zbog mog pokojnog oca, koji je isto bio harmonikaš, i zbog sebe samog. Jer ta pesma krije mnogo istine. Teško je naći čoveka koji se u njoj ne pronađe i vidiš kad tad je ta pesma dočekala svojih 5 minuta. Ja sećam, pazi, to kad je snimio Bilki 78. godine, gotovo da se nije čulo. Čak i Novica kad je presnimio 86. Da. Iako je to pošteno rečeno, Novica doneo mnogo, mnogo ubedljiviji od Bilkića, bez obzira što su jedan i drugi velikani. Tu nema nikakve diskusije. Ali mislim da je Novici legla i Novica je to emotivnije doneo, međutim, i ova verzija Novice Negovanovića je čekala. Ali vidiš, dočekala i to je trenutno. Vodeća pesma potopila, znači, i anđela i đavola i 230. I reku. Evo vidiš, šta znači? Znači, poenta je, za dobru pesmu nikad nije kasno. Tako je. To je vrhunac. Tako je, to je sigurno. Slušamo Dobrivoja Topalovića u stihovima gospodina maestra Zorana Matića, naziv pesme A tebi se ne žuri. Pesma kao lek. E, Boga mi, šta bi sad rekli neki moji ispisnici, moji prijatelji sa društvenih mreža, posle ovakvih emocija, rekli bi, joj, šta bi sad uradio samom sebi, ali mi ne overena zdravstvena knjižica. Da, da. To bela je. Overit ćemo. Overit ćemo, šalim se, naravno. Nego, jesi li prisustovao možda nekim izvođenjima ove pesme uživo i kakve su reakcije? Tebi se ne žuri. Jeste. Nikada nisam prisustvovao kad je to Palko izvodi uživo, sem u studiju kad je snimao. Da. Ali to je drugo uživo izvođenje. Ma naravno, to nije za poređenje. Prisustvovao sam, ne mogu da kažem, milion puta, ali kad su je drugi pevači pevali i moram da kažem da to uvek naruče ljudi koji očekuju emociju od tog pevača, jer iz nekih emotivnih razloga i naručuju tu pesmu. Tako da, naravno, uvek mi je drago kad je čujem. Ljudi koji pišu i komponuju i tako dalje, imaju neki poseban i čudan osjećaj kada čuju svoju pesmu. Kod mene ima jedna stvar, a to je da retko kad naručim svoju pesmu. Znači, to je jako... Ima dve pesme koje naručujem. A to su? To je Što mi noći nemaju svanuća, to kad sam sa dobrim drugarima malo se opustimo, što bi se reklo. I kada je rođendan mojim ćerkama... Ti si ćerko, tatin, da, sin. To je pesma koju sam zbog njih napravio, njima posvetio i to naručujem. Pa i evo, nikada ni jednu drugu. Pošto si mi već praktično sad nabacio temu, onda nema druga, ajmo na Nina i ajmo na tvoju, pa slobodno možemo da kažemo, pesmu života, je li tako? Da, i tvoj najveći hit autorski. Ona mi je otvorila sva vrata, i kao kompozitoru, i kao tekstopisu. Kao tekstopisu sam otvorio ranije vrata, s nekim drugim pesmama. Tako je, tako. Ali, kada sam odlučio da krenem sam da radim, to je bila pesma Što mi noći nemaju svanuće, pogodak u startu i... Koja to veše godina? Sam... 92. ja mislim. A mislim tako, 92. bi trebalo. Tako je. Samo da kažemo da je Nino pre toga, ajde da kažemo, imao još jedan nedovoljno propraćen, ili tako, projekat, je, što tako, bi se reklo. A od ove, da kažemo, pesme i od ovog izdanja, Nino je postao, Boga mi, složit ćemo se svi,
jedna od najvećih zvezda folk muzike 90. godina. Mislim, da to svako mora da prizna ko hoće da bude realan. Tako, tako je, tako. A on je bukvalno tvoj proizvod, mada naravno, to nije samo pesma Što mi noći nemaju svanuća, pomenuo si, ti si ćerko, tatin sin, ja sećam, tada sam nekako bio najjači na radiju kao mediju. Mogu da ti kažem da si ne samo, ajde da kažem, poboljšao krvnu sliku u novčaniku sebi, zahvaljujući toj pesmi, nego i nama radijskim ljudima. U željama i čestitkama, to će ostati za vijek i vijekov. Za vijek i vijekov! Moram samo nešto, Gorane, da ti ispričam u vezi te pesme. Nino do tada nije... To je pesma koja se žargonski kaže namenska. Namenska, da. Ali sa jednim štosom gde ima malo i kultivisanog, nije baš ono... Ne ono samo za ujku i teču i ne... Bravo. Tako. Bravo. I, i sad Nino i ja smo odabrali 9 pesama, krenuli sa snimanjem, 10 još nema, u stvari on je ne zna. Ovih 9 je on birao. Uvek ima više pesama, pa ja ga pustim, on izove, ovo hoću, ovo, dobro. Kažem, 10 ostavi meni, ja ću da je odaberem. I on kaže, u redu. Mislim, verovo mi, toliko sam... A i kako ne bi, toliko si mu hitova napisao, pa ka? I ja dolazim u studio, postavljam pesmu i on sluša kako ide tekst, brza dvojka, kada to do sad nisam... Ja ono otpevam malo i on kaže, neću to da snim. To je namenska pesma. Ja se smijem, ja kažem, hoćeš? On kaže, neću. Ja kažem, hoćeš, izbrisat ću sve ovo. Nećemo snimiti ništa ako to ne snimiš. I on to nekako proguta, snimi, otpeva je odlično. Naravno, to nema diskusije, apsolutno. I na prvom snimanju, ZAM produkcija je bila, tamo smo izdali, bila i njegova mala ćerkica sa Sarom je došla. I usred emisije uhvatim Saru i pustim je kod njega u toku snimanja. Sad se on malo zbunio, ali deti ide pravo kod njega, on je uzme u ruke i to dobije takav odjek da je pesma prošla za 5 minuta, u stvari, kod svih. I onda su mu prilazile neke mlade devojke, žene, čiji otac, recimo, sudija ili inženjer ili i govorili mu, moj tata te obožava zbog pesme Ti si ćerko, tatin sin. Molim lepo. Dakle, ja sam dugi niz godina, naravno, radeći na najslušanijim radiostanicama, upravo došao do tog saznanja. Dakle, kad se kaže namenska pesma, to obično podrazumeva na prvu nešto vulgarno i nešto pežorativno. Međutim, ja nikad te pesme nisam tako doživljavao. Na kraju krajeva, i onaj najokoreliji sentiš, ona najžešća kafanska pesma, pa i ona je na neki način nekome namenjena. Tako je. Znači, ne može pesma da bude lepa ako nije namenska. E sad, pesma Što mi noći nemaju svanuća, ta pesma je namenska jer je zna makar 20 miliona ljudi koji govore našim jezikom. Ona je namenjena svima. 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 Tako je, majstore. Dakle, Što mi noći nemaju svanuća, večiti hit iz pera i duše maestra Zorana Matića, pevač za sva vremena, pokojni Nino. Pesma kao lek. Umetničko veče maestra Zorana Matića u emisiji Pesma kao lek. E sad, ja kad kažem maestra, mnogi će sad pitati, čekaj, pa gde ti je harmonika? Jer obično kad kažeš maestro, to podrazumeva nekog vrhunskog instrumentalistu. Međutim, kad smo kod harmonike u pitanju, ti ipak sviruckaš, da tako kažem. Ja sam ti to rekao. Nisam, što se tiče sviranja, nisam maestro. Ali mi instrument služi da mogu da postavim pesmu i da... I da možeš malo da pokažeš jedna onome kome je. Mada se sada u ovom novijem vremenu se uglavnom napravi bolji demo snimak, postavi se u stvari i ritam i harmonije i melodija, da bude pevaču jasnije. Nekad je to bilo samo uz harmoniku, ali imao sam utisak i da ovi pevači koji su sada u godinama, da su nekako bolje razumeli to. Bolje su razumeli tu harmoniku. Danas ovi mladi koji hoće nešto modernije, kada bi to
čovjek probao da plasira samo harmonikom, ne bi ih shvatili. Ne bi. Upravo si. Tako da se prave bolji demo snimci i onda... Upravo si. U ovom našem, ajde da kažem, emotivnom početku emisije, da nastavimo sa još jednom briljantnom pesmom koja ne spada u onu kategoriju mega hitova, ono da ima 20-milionsku slušanost, kao što, na primjer, za sad ima pesma Što mi noći nemaju svanuća, ona ima svoju publiku, nije tako izlizana i nikad neće biti izlizana od preterane upotrebe, što može, na primjer, da se desi nekim pesmama koje su samo izvikane. Ova pesma nije u toj kategoriji izvikanih, ali uvek će imati svojih 5 minuta, to je tvoja pesma Ja ne znam gde je, ja ne znam s kim je, samo plačio je, čujem, ona srećna nije, uz melodiju Radeta Krstića, tako? Yes, i u svirku yes. Maestra Miroljuba Ranđelovića Kemiša. Dakle. To je snimio ovaj čovek, hit pevač naravno svih vremena, Miloš Bojanić, negde s kraja 80. godina prošlog. Jeste, to su moji rani... Rani radovi. Ja se sećam učeći nekad marksizam, jel da? Sećaš se rani da. Radovi, Marks i Engels. Tako, evo, to su moji rani radovi. I čekala je, Boga mi, i ta čekala, pesma. Čekala. Čekala je da zaživi, a Miloš Bojanić je u stvari pevač sa kojim sam ja nekako i počeo svoju karijeru. Jedno, možda i prva pesma koju sam snimio... Sa docom, je li tako? Sa docom, Žena lutalica, koju je snime Miloš Bojanić. Tako da sam sa njim, yes. U stvari, i krenuo u te Sredne vode i u diskografiju. I, i Miloš je u to vreme bio jako tiražan pevač. Izuze, kako da ne? A ova pesma, ona srećena nije... Čekala je ona svoj red. I onda je ušla u kafanu. Jeste, Bogam, jeste. A pesma koja i ne uđe u kafanu, ta od nje nema... I to što kažeš. Dakle, ja ne znam gde je, ja ne znam s kim je, pesma je malo skuplja, ali šta da se radi. Pesma kao lek. Zoran Matić u emisiji Pesma kao lek, povodom prvih 30 godina umetničkog rada. Naravno, lepo je to kada ti pesmu snimi i kralj i kraljica. Tebi se to ostvarilo? Ostvarilo. Šaban ti je snimio 10 antologijskih pesama, kasnije ćemo pomenuti, ali Boga mi i Lepa Lukić je snimila nekoliko za sva vremena i kad smo već kod tih pesama koje žive neki novi život, koje su... da tako kažemo, ličenje vaskrsnuća u 21. veku, to se Lepi Lukić dešava sa tvojom pesmom Kriješ uz Branka Maćića Mačka, tako? Jeste. To je orkestar Branka Maćića Mačka, mog velikog druga. Pa vidi, Gorane, ako u svojoj karijeri ne odradiš posao, dobar posao sa pravim pevačima, onda kao da nisi ni radio. I to što kažeš. Ja sam Lepu poštovo, cenio i dan danas. I poštovo je, ne poštovo, ono je to što jeste. Naravno, pozdravljam je puno. Tako da ne bila je gost u ovoj emisiji i sada ćemo upravo čuti i videti spot, snimak iz moje emisije kad je ona bila gost. Ona inače je meni tad predložila neke svoje uobičajene pesme, Putići, da. Ne znam, nija Varaš me, ona se rekao, lepo ureduje, ali u mojoj emisiji uvek mora nešto da se izbunari. I onda kad sam ja predložio, između ostalog i ovu pesmu, ona se oduševila, jao, kaže što ovo dobra pesma. Mislim, ja ti kažem, da, ti mi ne veruješ. Pa ona je puno pesama snimila i... Ja sam brojao negde preko 700 računajući i trajne snimke. I sad pazi, u toj gomili naravno da će se i neke vrhunske pesme naći u nekoj tamo, jel da? Tako je, po strane. Upravo tako. Ali izlazi ona na pravi put. Tako je, nađe prostora, a ovo je samo jedan od tih sporednih ventila da tu pesmu malo vratimo u život. Dakle, kriješ. Zoran Matić i Lepa Lukić u jednom klasičnom, ja bih rekao, narodnjačkom evergreenu. Pesma kao lek.
Pričao sam sa brojnim autorima, tekstopiscima, kompozitorima i postavio sam jednu dilemu i velikanima narodne muzike, a postavit ću i mom uvaženom gostu. A ta dilema je sljedeća. Šta je gore? Dobru pesmu dati lošem pevaču ili lošu pesmu dati dobrom pevaču? Pa gore, da li ti se to dešava? Gore je ovo drugo. Gore je ovo drugo kad se loša... Kad bi već morao da biraš. A složit ćeš se da nije zahvalno ni jedno ni drugo. Nije zahvalno sigurno, ali dobra pesma lošem pevaču može nekako da pomogne da i on zarađuje za hleb. Da. Međutim, kada lošu pesmu daš dobrom pevaču, svi čuju da je to loša pesma. Jer kod dobrog pevača dobra pesma prođe za 15 minuta, a ova ako ne prođe nikada, znači da je loša pesma. Dozvolite ti čestitam na ovoj observaciji. Pitao sam to mnoge, dao si odgovor koji je po meni sa najvećom težinom, zaista. Mnogi su bili zatečeni. I ogromna većina rekla, pa kaže, znaš šta, pa ne zna se šta je gore. Ja ih onda pita, pa jeste imali takvih slučajeva? I mnogo, pa znaš ono. Ne, ali to je stvarno, jednostavno, kao autor te bude sramota. Da, da. Ako, znači, da, naravno. Uradiš pesmu za Šabana Šavlića, ako se ona ne čuje, šta si ti majstore radio tu? Da. Eto, to je to. Kad smo kod najvećeg, naravno. A nema dileme ko je najveći. Naravno. Evo. Naprimjer, na ovom izdanju s kraja 80. godina, koliko vidim ovdje, pesma Pričuvaj se mala, prošao sam svet, pričuvaj se srećo, lepa si kod svet, napravit ću dušo u tvom srcu lom, izgorećeš mlada u naručju mom. I sve to uz maestra Mirka Kodića, naravno tu je bio i Mića Nikolić, koliko se sjećam u toj Šabanovoj ekipi. Međutim, ovdje na ovom albumu, iza naslova, Vreme za zaljubljene. Sad ja kad ih pitao, pazi, čak i najveće tezgaroše, može li od Šabana pesma Vreme za zaljubljene? Šta misliš, da li bi znali koja je to pesma? Ne. Ja mislim da 90% ne bila pojma. Ne. Pogrešili smo kod nas. Evo, tako piše pesma. Evo, vidiš, piše. Jest. Pesma je u stvari manje od makovog zrna. Ko je dao naziv evo Vreme za zaljubljene? Pa moram da kažem da je Šaban. Razlog je bio što je tu pesmu snimio Munir Fjuljanin Muki. Njegov drug i tako dalje, saradnik Miše Nikolića, tako je. Po meni, jako dobar pevač. Odličan pevač. Jeste. I posle par godina se Šaban odlučio da je i on snimi i sada, pošto se kod Muke zove Manje od makovog zrna, onda je Šaban rekao, dobro, kod mene nek se zove Vreme za zaljubljene. Ali je to bila greška. Totalna greška. Svi znaju pesmu. Moraš priznati. Naravno, svi znaju pesmu Manje od makovog zrna. Ali vidiš, ona je ovako ispjela, gledam ja, to su opet milionska slušanost, to nema diskusije. Upečatljiva pesma. Upečatljiva, naravno, nego kad smo kod naslova. Vrlo je bitan naslov pesme, ja to govorim svima kao primer, uzet ću primer iz, da kažem, zabavne muzike klasičnog jugoslovenskog šlagera. Naime, s početka 70. godina naša i muzička i, da kažem, filmska diva Olivera Katarina proslavila je legendarnu pesmu Kornelija Kovača Sedim u jednom parijskom lokalu. I sad, logično, svako ko naručuje tu pesmu ili je traži na društvenim mrežama, logično da će ukucati Olivera Katarina parijski lokal. Tako je. Međutim, na ploči ta pesma je nazvana, verovali ili ne, Ljubav. Šta reći? Ali, desi nam se da omašimo. Mislim, ja imam kod sebe još jedan slučaj. Kada čujem da tu pesmu naručuje, radi se o pesmi Radmile Misić, Umire noć, umire dan. A, da. Ali ja kako sam, beše, lažeš me ljubav ja, moja. Da, ja sam je nazvao lažeš me ljubav moja. I to stoji kao tajne. Kada je ljudi naručuju, oni je traže kao umire noć, umire dan. Tako je. Tako i onda sam ja shvatio da sam pogrešio s naslovom. Jeste. Mi sada slušamo pesmu Manji od makovog zrna. Ja je tako najavljujem, a za kolege koji budu potpisivali normalno u režiji da znaju da je to pesma Vreme za zaljubljene, gospodin Zoran Matić i naravno najveći na svetu, barem kad su narodnjaci u pitanju, ovi naši Šaban Šavović. Pesma kao lek. Evo, poštovani prijatelji,
teče umetničko veče gospodina Zorana Matića i sad pazite, pošto u ovu moju emisiju obično stane 10 pesama, sad ja razmišljam, ja sam komotno mogao da napravim emisiju s tobom da bude vrhunska, da bude tvoje umetničko veče, a da slušamo samo pesme koje si za Šabana Šavovića snimio. Tamo da stane u jednoj emisiji, tako? Bilo bi tako. Pa evo, samo na ovom albumu tri pesme koje su zaista pobedile vek. Ova vodeća, Pomozi mi druže, pomozi mi brate. Prestaću da verujem u ljubav, to je već ono što je ostalo za 21. vek, iako je ova bila vodeća, ali ipak ostala u 20. veku. I pesma koja je po meni pobedila i 20. i 21. vek, ispostavilo se, to je ova tvoja Golubica. Golubica. Jer se slažeš da je to trenutno? Slažem se. Od ovih pesama ipak najveći hit. Najveći trag ostavlja i očekujem da traje još dugo. Sigurno, ali da mi pokažemo još jedno Šabanovo izdanje, negde 88. godina, opet iz ere Jugodiska. Kako da te uspavam, kako da te sačuvam, kako noćna ptica, mala varalica, tako. Sa tom pesmom smo pokojni Šaban i ja krenuli u saradnju. Eto, vidiš. Da. Znači prva snimljena pesma. Evo, vidi se, ovde Šabanov, ja mislim Mihajlo, tako. Jeste. I to je tvoja prva pesma snimljena. Jest. Za Šabana Šavovića. I kako beše, privlačiš me jače od magneta, tako to, je već, to su već 2000 i da, da, to je jedna devetorka. Devetorka. Ja to tako da, zovem. Da, dobar. Šaban je bio kod mene, pričali smo nešto i kaže, šta kaže vidi Zoki, ja imam gotovo spreman materijal, međutim, hvalim jedna pesma koju ja ne mogu da napravim, a i ljudi koji mi nude mi široke pesme da pevam, ali hvala mi neka pesma u 2-3 tona. Uradi ti to meni. I onda ja napravim tu devetu smina, privlačiš mi jače od magneta i ona lepo se kotira, traje. Kako da ne, kako da ne. To je ovako da kažem za malo mlađu publiku. Yes. Realno gledano. Yes, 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 yes. E, pošto si je pomenuo, evo lepo. Gde nađe ovu mašinu za slikanje, pa gde? Vidi ovaj... Jeli, ono kao, je li ovo negde na Floridi slikanje? Ne, to kao ono, ima se, može se, znaš, ali nije ni moj, ni ja na auto bio u tom trenutku. Da. Mislim da je ovo album na koji možeš da budeš ponosan, tu nema nikakve diskusije, makar jedno 2-3 hita su ostala za sva vremena sa ovog izdanja. Evo ovde je kao gost Mile Kitić, ti si moja varalica, ja mislim da je to onako na prvu, jel da yes, prošlo, yes, to nema nikakve yes, diskusije tih yes. ludih 90-ih godina, međutim, ova ipak koju ćemo sada čuti, je ovako jedna tipična, ipak pesma koja ima u sebi odlike Evergreena, pominjali smo, jel da? Da. Lažeš me, ljubavi, ljubavi moja. Da. Klasičan tvoj Evergreen, tu, to je, tu ovaj, nema nikakve diskusije. Mogu da ti kažem da je ovaj, interesantnu stvar, i tu smo imali gotovo zatvoren materijal i ovaj, osetio sam da mi fali neka dvojka koja ima malo i miris romske muzike, jer to Radmila voli da peva, ne da to bude klasično. Da, ona klasična, naravno. Ne, ali da naravno, malo zamiriš. Ali da ima šmeka to. Šmeka to. Kako da. I onda smo ovaj, Radmila i ja otišli, kafana se zvala Balkan, ona više ne... Legenda, ne, čekaj, to je gore kod Cvetka. Iznad Cvetka. Pa to, pa. Da. I ovaj, koja je radila 24 sata, mislim. Maka. Od celu noć. Bivao sam. I ovaj, tamo smo otišli, odsedeli, tu je svirao Gula iz Subotice, fantastičan muzičar, harmonikaš. I on je tako neke pesme prosviravao, i moje pesme je svirao na svoj način, da sam ja, slušajući njega, otišli smo kući, ja sam stigao, nisam legao da spavam, otišao, imao sam neki mali studio i napravio pesmu Lažeš mi ljubavi moje. To je bilo inspirativno ta noć. Eto. A Radmili Misić, zaista čestitam za ove kreacije, boga mi, možda se i zbog ovoga prodavala ova ploča. Pa vidi, ovaj, Rada je lepa žena i sjajan pevač. Gde god bila, ja je srdačno pozdravljam. Naravno. Pozdrav za Australiju. Za Australiju. Znam da je negde. Jest. Negde daleko. Jest. Ovo je i za Radu i naravno za sve njene slušalce i poštovalce u okviru umetničke večeri gospodina Zorana Matića. Pesma kao lek. Zoran Matić,
u emisiji Pesma kao lek, rekoh, na prvom mestu, a sad predstavio sam te i kao kompozitora i kao tekstopisa, ali ti si ipak, ajde da kažem, pre svega pesnik. Nekako čak i istorijski je to tako počelo, tako? Jeste, znači, prvo jeste. Si počeo da pišeš stihove, a onda si se malo prešaltao, da tako kažem, i ove neke. U stvari, kad sam krenuo da pravim pesme, pravio sam jedno i drugo, i muziku i tekst. Mm-hmm. Lično mislim da mi je jače oružje tekst. I ja to mislim isto. Ali, kad sam probao da plasiram neke od tih pesama, onda me pokojni dobri Vedoc Ivanković, veliki autor. I tada, to je prvi autor sa kojim si počeo sa radom. I koji je, koji je bio urednik PGP, onda mi on rekao, Zoki, trenutno su na sceni mnogi veliki kompozitori. Nećeš proći. Bolje, ima mnogi od njih ne znaju da pišu, znači ti dobro pišeš, kreni sa tekstovima dok upoznaš pevača. I mogu da ti kažem, Doca Ivanković, Bog da mu dušu prosti, da. Klanjam se takvim veličinama, on je za mene onaj klasičan primerak jednog umetnika iz naroda. Yes. Tu nema diskusije i to što ti je on rekao, vidiš. Malo ko bi ti od njegovih kolega tako, ja bih rekao, roditeljski savjet uputio. Koliko znamo, on ti je vrlo slikovito rekao u kakav krug ulaziš. Šta je rekao? Rekao je, ulaziš u krug aždaja. Izvini. Potrudi se da ostaneš. Doca Ivanković, Predrag Vuković Vukas, Novica Urošević, Preda Negovanović, Novica Negovanović, Novica je veliki kompozitor, naravno, nema diskusije, znači tek prešao u PGP, RTB. Da ne pričam sve vremenski Miša Mijatović, tek je ulazio, jel da, tako. I maestro, i harmonikaš, i tako i bio da, i aranžeri, pa i tad je bio. Znači, to je... Dragan Aleksandrić. Da, ne pričam Aleksandrić. Bože. Mile Bas i tako, mislim... Kemiš, pa strašno, zaista. Puta Marina, je, mislim... Da. Zaista ti je Doca dao savjet. Dao mi je i ostao sam dobar sa njim do kraja njegovog života, volao sam ga mnogo i poštovao. I bila jedna situacija kada je on bio u gradskoj bolnici i nedelja je bila i ja sam rekao ženi, spremi ćerku, idemo do gradske bolnice, a ona je inače radila u gradskoj bolnici i kaže a šta ćemo tamo, idemo kod mog Doca Ivankovića. I kad smo se pojavili, njemu je bilo teško. Mislim, kad me je vidio, nije mogao da veruje. Ja kažem, što se čudiš, Docu, da je najnormalnije da dođem da te posetim kad si u bolnici. Ti si moj učitelj, prijatelj, pomogao si mi. I onda mi je rekao, nešto smo pričali o poslu, i onda mi je rekao, vidiš da sam ja završio. On je bio na kardiologiji. Nemoj da se sikiraš puno. Jedan pevač dođe, jedan prođe, drugi dođe, bez sekiracije, inače ćeš proći kao ja. Sve ti je rekao. Sve mi je rekao. A u spomen i čast velikana narodne muzike, za mene jednog od najvećih i pesnika i kompozitora svih vremena, dakle u spomen i čast Doca Ivankovića, da pokažemo kako si ti sa Docom ovu mladu damu u to vreme vinuo u najveće moguće visine, naravno. Zabranit ću srcu da te voli, je li tako? Da. I pesma Ne daj me. Da. U saradnji sa velikim Dobrivojem Docom Ivankovićem. Evo, samo da se zna da je moj gost na dva albuma učestvovao u izgradnji lika i dela ove estradne i folk dive. A sada, u nastavku druženja, šta bi ti rekao ovoj dami? Piše lepo, samo Mira, ovde krupnim slovima, i tek ovde nešto malo sitno, evo, verujem da će se videti, umetničko ime Kosovo, je li tako? Inače, njeno pravo ime i to... Petričević. Mira Petričević, tako. Mira je moj veliki prijatelj. Mi se znamo iz Studentskog grada još. Niti se ona bavila muzikom. Inače, kad pominješ Studentski grad, šta si ti studirao, a šta Mira? Pa ja sam studirao mašinstvo, a za Miru sada da ne pogrešim, nisam baš siguran, dobro. Ali je studirala, znam. Mislim, znamo se iz tog perioda i onda putevi su nam se razdvojili,
Mira je već bila nešto snimala, postala je Mira Kosovka i tako dalje. Ja sam malo kasnije ušao u svet muziki i onda smo, opet su nam se putevi ukrstili, sreli smo se i nastala je pesma Koliko žena te kune. Večiti hit. Da. Večiti hit, zaista. Donela dosta popularnosti i njoj i meni. Naravno. Sigurno. I evo da čujemo kako to peva Mira Kosovka, prelepu, prelepu pesmu mog uvaženog gosta Zorana Matića, a pesma je Koliko žena te kune. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, sa mnom je jedan od najvećih hitmakera naše novokomponovane narodne muzike, i to one lepe novokomponovane narodne muzike, s kraja prošlog i s početka ovog veka. Dakle, to su tvoje godine. Dakle, zakačio si malo i od prošlog veka. Tako, pominjali smo sve te velikane, Boga mi si imao i s kim sarađivati, imao si od koga učiti. Pa ajde sad malo da se, da tako kažem, prešaltam u ovaj 21. vek. Kako u ovo vreme kada bi, čini mi se, svi, ako mogu sad i odmah da postanu zvezde, ako mogu sad i odmah da dobiju hit, kako danas opstaje čovek koji je ipak, da tako kažem, zakačio malo onog zlatnog doba naše narodne muzike? Pa, ne znam da li je bila veća moja veća borba tada, kada sam kretao, ili je veća borba sada. Pa šta ti misliš? Pa namerno sam te sastavio malo da to uporediš. Pa dobro, veća je borba bila kad sam počinio. Pa, da kažem, uđem u taj svet. To je logičan odgovor, naravno. Znači, ali čisto te pitam ovako sad malo da, i tehnički, tehnološki. Znači, kako je danas uopšte u ovo vreme? Ja i dalje verujem, Gorane, u dobru pesmu. U kvalitetnu pesmu. Misliš da je to ključ za svako vreme? Za svako vreme. Znači, postoji sad malo moderni izražaj. I muzički, i tekstualni. Ali, dobra pesma je dobra pesma. Sad ću ti reći jedan primer. Postoje neki mladi pevači koji su krenuli sa tim nekim tup-tup brke, koke, bape, bupe varijantama. Međutim, onda se desi da i ne naprave ništa. A odlični su pevači. Jedna se zove Aleksandra Mladenović, drugi se zove Miloš Brkić. Miloš me pozvao da presnim i pesmu Ne mogu bez tebe više. I za par... Ko beše to snimio prvi? Vujić? Slaviša Vujić, moj pevač, odličan pevač, tako dalje. Miloš presnimi pesmu, napravi 4-5 miliona pregleda za par meseci i postane poznat pevač. Aleksandar Mladenović presnimi pesmu Zabranit ću srcu da te voli. Cecinu? Da, da. Viš, to nisam znao. Evo, presnimila je pre... Ali zaista nisam znao da se neko usudio da presnimi da. Cecinu. Pa makar ona bila i sa početka karijera. E sada. Viš, to nisam znao. Aleksandar Mladenović je zemljakinja Cecine i ona obožava Cecu. Tako a da je... Ceca nju? Pa mislim da. Pa verovatno, inače bi... ne verujem da bi to tako elegantno naravno, da prošlo. I ja sam joj, kad me pitali, ja sam joj rekao... Ipak, da. Možda ćeš imati problem sa Cecom, da, ali ja imam apsolutno pravo. Naravno, ti si vlasno, jasno. Ali možda ćeš imati, ne, ona mi je zemljakinja, ja nju obožavam i ona mene i to je to. I tako da je ona presnimila i eto. Zato kažem da dobra pesma je jedini ključ i u ovom vremenu. Znači, napraviš dobru pesmu, imaš adut u rukama i tu ti je pevač. A ti si znao u to svoje, ajde da kažem, zlatno doba, Boga mi, na jednom albumu da imaš ne samo po jednu slušanu, nego Boga mi i po 3-4 slušane pesme. Primer, Bilja Jeftić, i uzmi Ago ovo blago i kako beše. Ništa i treba ću ti u životu, i naročito ta dvojčica, jel da ništa ne brini, koja zaista, pa ne zna se koja se više sluša. Pošteno rečeno, mada tu ima još njenih ostvarenja, mi smo pričali. Da, naravno, da. Nisam stigao baš sve da izbunarim, ali evo, u finišu emisije ja bih ipak ovu malo dvojčicu, ovu malo brzu, ako nemaš ništa protiv. Naravno. Zato što imamo i snimlje spot ovde u
našoj, da kažem, produkciji i režiji. Dakle, Bilja Jevtić peva stihove mog uvaženog gosta, a i ovo je takođe u muzičkoj režiji legende Dragana Aleksandrića, ali ovde aranžmane radio Dragan Stojković-Bosanac. Koliko znam, on ti zabera, jel da, za jednu pesmu koju... Aj malo da se latimo toga. A, dakle, dobro, ko je sve odbio? To sam zaboravio da te pitam. Dakle, tvoj najveći hit. To se radi o pesmi Što mi noći nemoj svanuća. Ja sam tu pesmu ponudio i Miroslavu Iliću i Marinku Rokviću i Aleksandru Iliću, Aci. I oni su to... Šta su rekli za tu pesmu? Aj, baš pa sad, po savjetima i nekih tu šefova orkestara koji su bili, a inače smo mi dobri drugari. A jedan od njih i maestro Stojković-Bosanac. Tako je. To je kao naivna pesma. Ona je u tri tona, nemaš prostora puno da pevaš. A glavna poenta u pravljenju pesme je jednostavnost. Pa u svakoj, ja mislim. I tu je najveća mudrost. Savršenost jeste zapravo jednostavnost. U jednostavnost. Kad nađeš sa tri tona, ti si napravio slušanu pesmu i hit, koju svi pamte. Bravo. Ako ih ne nađeš, neki celog života traži i ne nađu ih. I to je tačno. Sve si rekao. Eto. Dakle, slušamo pesmu Ništa ne brini za vijek i vijekov, peva naša, zaista mogu da kažem, pevačka diva i jedna izuzetna dama, naše narodne muzike, Biljana Jevtić. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, u finišu emisije stižemo sada posle ove urnebesne Biljane Jevtić, po onom njenom sistemu. Kako kaže njena prva pesma? Malo desno, malo levo, malo cik, malo cak, a one se sudare. Sad stižemo do nečeg sasvim drugog, do jedne pesme koja je, ja bih rekao, u onom pozitivnom smislu, ražalostila i raznežila mnoge. Zašto raznežila? Pa kažu da je tuga plemenita emocija. A ti si ovoj dami napisao i pesmu Kraljica tuge. Yes, A zašto je jedna vrsta, ajde da kažem, bola i tuge tvoju malenkost inspirisala da napišeš, ispostavit će se, večitu pesmu Svatovi? Pa to je jedan tragičan događaj bio. Prijateljica, zvala se Biljana, radila je u gradskoj bolnici, koja je bila naš kućni prijatelj, je pozvala nas je na svoje venčanje koje je trebalo da bude za nedelju dana i umeđu vremenu je sa verenikom otputovala za Crnu Goru na neko drugo veselje. U povratku iz Crne Gore su ona i njen verenik poginuli. Tako da je ispalo da umesto na svadbu odemo na sahranu. I to je meni jako, jako teško palo. Ona je bila divan čovek iz Raške poreklom. Divan drug, prijatelj. I ja sam se od nje oprostio pesmu Svatovi. Kada smo je snimali, Vesna i ostali saradnici, Dragan i tako dalje, nisu znali poentu priče. Pesma se dopala, to je to, Vesna je to verodostojno donela. Ma, nema diskusije. Pobednička pesma u svakom smislu, i zaista. I to je ostalo, eto, da traje. Eto, kao vidiš. Jedan spomenik. Već. Šta je život, kao, zaista. Kao večni spomenik. Sve si rekao i evo da je čujemo u spomeni čast tih, ajde da kažem, tragičnih ljubavnika, odnosno u spomeni čast jedne velike ljubavi, a kažu, ako je da utehe, svaka velika ljubav je na neki način tragična. To nam je Šekspir dao dokaze još pre 400 godina. Pa da čujemo antologijsku pesmu Svatovi. Pesma kao lek. U fotofinišu druženja sa gospodinom Zoranom Matićem stižemo do nekih, kako mi on reče, kada smo se dogovarali o repertoaru, a poštujući
osnovno ruho moje emisije, kaže, mogu li ja tu da pustim dve moderne pesme? I onda kad mi je rekao pesma Crna Golubica, pa čekaj bre, pa to nije baš toliko moderno koliko sam ja mislio. Da. Naravno, šalimo se. Dakle, tvoj zaista veliki pevač, ja bih rekao hit pevač, Slaviša Vujić, kome si, Boga mi, jedan značajan deo karijere obeležio. Pa tu ima desetine pesama, je li? Skoro je Slaviša imao koncert u Domu sindikata, i, pa smo posle koncerta pričali, bili na večeri nekoj, i ja kažem, Slavo, ja tebi negde 70-ak pesama... za sad. Znači, samo 70 pesama moje čovjeke napisao Slaviša. A Slaviša kaže, ne, ima više. Eto vidiš. Znači, ali... Pa dobro sam rekao, znači možda i stotine. Tako, tako. Ali Slaviša je specifičan pevač. Jeste. I njegovom izražaju i emociji se veruje. Kako da ne? Pa kako? Tako da... Ja sam mu prvo poverovao kad mi otpeo pesmu Ja srećnik nisam bio. Da. Ja tada nisam znao čija je to pesma, kad sam saznao da je tvoja, rekao sam, ovaj čovjek zna da napravi pesmu, to nema diskusije, iako je on počeo sa Radetom Vučkovićem, naš ono klasični šlagerčići, Suze na telefonu, ciga, tako beše, prodaje cveće, sve to lepo, ali, boga mi, ti si ga kasnije, kroz ove lude 90. proveo si ga maestralno, ima tu i Sentiša, ima tu i ovi spori dvojčica koje ja obožavam, i Bržih, i tako dalje, i tako dalje. Pa, poenta je bila da kad je počeo saradnju sa mnom, da to ne zazvuči gorobatno, ali morao sam da pobedim to što je radio pre toga. Pa, da sam išao sa šlagerima... Pa to i jeste tako. Da sam išao sa šlagerima, ne bih to uspeo. I to je tako. Znači, morao sam totalno jedan drugi pravac, to je sa ritam, lagana sajka, južnjačka, ja srećnik nisam bio i tako je to. I to je to. I to je to. A mi ćemo sada čuti, pa je se slažeš da mu je to trenutno, ne samo trenutno, nego ja bih rekao u celom 21. veku najveći hit. Tako? Da, da. Bez ikakve dileme Crna Golubica. Crna tako. Golubica, moram da kažem da skoro sam pogledao na YouTube-u da pesma ima 18 miliona pregleda. Pa nema da. Tako da je to čudo. Kompjuterom se mnogo ne bavimo ni ja ni Slaviša da bismo pumpali to. I ja se javljam da se ne bavim. Znači, isto tako. Znači, to je tako i prihvatili ja sam... klinci i molim lepo. I to je i to. Molim lepo, sve je rečeno. Isto kao kod Milančeta Radosavljevića. Jeste to da je on dvojkaš, ali su mu klinci poverovali pre svega zbog pesama. Ako je nisu dvojke, dao bi malo života. Sećaš se kad smo klinci bili i molim tako lepo. Tako. To je ono što donosi. Dakle, Crna Golubica, maestro Zoran Matić i jedan od njegovih udarnih pevača. To je na diskusije. Slaviša Vujić. Pesma kao lek. Maestro, ostalo nam je još toliko vremena da malo popričamo o tvojim najnovim pesmama. Kažu da dobar novinar nikad ne ide u penziju, a to važi i za vrhunskog autora. E, slažeš ti? Naravno, naravno. Ja sam... Evo, na primjer, mene neki teraju sa televizije, ali ja nekako još... Ne, da, ljudi vole i da te čuju, da te vide. Narošta me čuju, dobro. Poznaješ odlično materiju i bilo bi šteta za muziku da ne budeš tu. Pa mogu sada da kažem da trenutno je, recimo, u pripremi... Šta je najaktuelnije? Ima jedan moj isto dobar prijatelj, Dragan Ašan i Naške. Prošle godine smo odradili Hvala ti kume i Nije ljubav za bogate samo, to se dobro pokazalo, peva se na tezgama i sada Dragan kaže, a šta ćemo sad? Ja kažem, pa ništa, snimit ćemo sledeću pesmu. To sam mu ja rekao još negde tamo krajem prošlog veka, on mene pita mrtav ozbiljan kad sam bio najjači na nekoliko radiostanica. Je li prijatelj, zašto ti od mene puštaš samo jednu pesmu? Rekao, koju? Pa moja draga, preko Drigine. Rekao, prijatelju, kad napraviš još jednu ovakve težine, ja ću ti puštati drugu. Naravno, i to je tako. Tako da evo, Saške, tu mi idemo dalje sad u nova godina, nova pesma i tako dalje. A što se tiče, imam tu, moram da kažem, jednog svog, ja to kažem, ličnog bosanca. Da mi niko ne zameri. Ličan bosanca, to ti je dobar izraz. To još nisam čuo, moram priznati. To je moj veliki drugi prijatelj, Zdravko Čolaković, Sarajlija poreklom, a da je on 30 godina u Beogradu i tako dalje. Odličan je pevač.
nije mu se posrećilo da postane jako popularan, ali odlično odrađuje tezge, radi, peva, i onda smo mi odradili jedan album i ima tu i za Šumadiju, ima i za Boga, Beograd, ja sam ga preslušao, odmah da ti Bosnu. Kažem. I dogovorili smo se za ovu priliku, ja tipujem, na primjer, na ovu pesmu, ajde da kažem, drinskog karaktera, pa evo pomenuo sam to jedno. Naravno. Ona mi je malo zaličila na ono Mitrovo gledam Drinu, pazi. Jeste. I ritmički ima ritma, jest. Ima emocije, što je vrlo bitno. Jest. Ima jest. Jednu sjajnu poruku koja kaže, pa ljubav je lepša kad je s neke druge strane, pa makar bila s one strane Drine. Neka to bude i moja najava ove tvoje prelepe pesme, zaista. Popio bih pola Drine. Maestro, dao Bog da u ovoj emisiji obeležimo i tvojih prvih pola veka. Neka ti je srećno. Prvih 30 godina. Hvala, Gorane. Nadam se da ćemo zajedno i to da obeležimo. Tako je. Ja se nadam i na radiju i na televiziji. Svakako. Maestro Zoran Matić i za kraj pesma Popio bih pola Drine, Zdravko Čolaković. Pozdrav svima. Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.